Ćao, dobar dan, dobrodošli na kanal Analogni Nomad. Moje ime je Arsen i javljam se sa Karipske obale Kolumbije. Stigao sam u Santa Martu juče. Santa Marta je jedan od najvećih gradova ovde na Kolumbijskoj obali, znači uz Cartagenu i Barranquillu. Santa Marta je, koliko ja znam, i najstariji grad, prvi grad osnovan u kolonijalno doba u Kolumbiji. Ali ja sam izašao iz grada i krenuo sam kao malo mesto koje se zove Taganga, koje se nalazi na nekih 5 km recimo od tako možda čak i malo manje, od Santa Marte, i gde su navodno plaže još lepše. Nisam išao na gradsku plažu u Santa Marti. Ovdje ću ostati samo 2 dana i idem dalje, idem na još jedno udaljenije mesto. Sklanjam se pomalo iz ovih velikih gradova i sa tih gradskih plaža. Hoću da nađem ono što je najbolje od Karipske obale i da se tamo zadržim, tamo da provodim vreme. Krenuo sam ka Tagangi peške. Može da se uzme, postoji gradski prevoz jako jeftin, 2000 pezosa, to je 60 dinara recimo je prevoz, ali sam odlučio da prošetam. Navodno ima put uz obalu, krenuo sam tim putem, ispostavilo se da je put zatvoren, ali pitao sam lokalce i uputili su me, rekli su mi da bukvalno obalom, znači plažom, odnosno ovim stenama, može da se dođe do Tagange, tako da sam krenuo onda sad tim putem. Fantastično je, znači ovo mi je falilo jako dugo vremena. Volim ove stene, volim evo pogledajte kako izgleda. Pogledajte kako to izgleda, znači to je, ja sam došao odande, znači u stvari odande verovatno negde, ne znam ni sam. Nahodao sam se, ja mislim, nisam još na pola puta, ali sam se lepo nahodao i nastavit ću, jako mi se dopada. Volim ove stene, podsjećaju me na Jadran, za mene su stene zapravo najbolji deo mora. Kako god to zvučalo, ali nisam veliki ljubitelj peščanih plaža, meni su peščane plaže jako dosadne i lepe su da se napravi par fotki, da se čovjek zavali u neku ležaljku i eto da uživa, ali za nešto malo aktivnije ove stene su sjajne, znači meni je ovo super šetati, ja mogu ovako ceo dan, znači preskakati sa stene na stenu, pa malo u vodu, pa malo opet, pa malo onako sa rukama i nogama. Tako da jako sam zadovoljan. Nisam ovo radio čak puno ni u Ekvadoru. Jesam na nekim mestima, ali ne previše, i nisam znao ni šta da očekujem od Karipske obale. Znači, svi kad pričaju o Karibima, to su uvek peščane plaže, palmice i ostalo. Biće i toga naravno, ali drago mi je da je prvi susret ovakav. Drago mi je također da je lep dan, nadam se da će ostati ovako, zato što kiša je padala i juče kad sam dolazio i pre neki dan u Cartageni, znači kiša me prati već neko vreme i to je onako smaranje. Normalno je to za Kolumbiju, ali eto, ne sviđa mi se, ne volim to. Tako da, rekli su mi da je bilo sunčano vreme, da je jako dobro bilo vreme ovde na Karibima i nadam se da će se popraviti, odnosno da će biti sunčano i dalje. Planiram da ostanem par sedmica, mislim verovatno i duže u ovoj zoni. Ne znam da li ću baš biti na obali ću biti jedno 2-3 nedelje, a posle ću vidjeti, pošto ovde su jako blizu i planine nije Sierra Nevada, Sierra Nevada de Santa Marta, mislim da se zovu. To je najviši planinski venac, priobalni planinski venac na svetu, eto, tako su oni to definisali. Stalno svugde su neke titule i neki rekordi u pitanju, ali zanimljivo da podelim tu neku informaciju. Znači, najviši, a uz obalu, eto, tako. Mislim, meni to zvuči idealno, znači ja volim i planinu i volim i more, i spoj planine i mora, to je ono što ja tražim, znači to je idealno i nadam se da me jako lep period predstoji. I tako, nastavit ću dalje svoju šetnicu, ovdje sam se malo zaštekao u hlad, malo popijem vode i nastavljam dalje. Evo još jedan pogled.
Opa. Ne vidi se odavde, Bog zna šta. Ovamo je jedna šljunkovita plažica iza, iza ove stene sam se brčnuo. Uleteo sam u vodu, voda je fantastična, znači, mislim nisam ništa manje ni očekivao, voda je fenomenalna, baš po mom ukusu. Malo prljava ovde do duše, prljava zbog đubreta koje more izbacuje, ali šta je tu je, nadam se da su vamo plaže čiste, ove plaže gde ljudi inače dolaze, tako da eto. Čujemo se kasnije. Dakle, nalazim se na pola puta do Tagange, naišao sam na ovu malu plažu. Put do ovde, šetnja do ovde je bila prava avantura, totalno ludilo zapravo. Na par mesta sam morao da, na par mesta sam morao da skinem obuću, naravno i da pregazim vodu, ali na 2 mesta sam bukvalno morao da plivam, da skačem u vodu. I na prvom mestu zapravo sam morao to da uradim sa rancem, tako da sam telefon i neke druge svačice koje su osetljive na vodu morao da zamotam u peškir u kesu i sve to da strpam u ranac i da se nadam da se to neće skvasiti. Ali bilo je dobro, to je bilo samo, ne znam, 4-5 metara recimo da se pređe kroz vodu, ali je bilo jako zabavno. A drugi put sam srećom mogao da prebacim ranac preko te male pukotine koja je bila jako duboka i široka dovoljno da ne može da se preskoči. Tako da sam prebacio ranac, onda sam ja skočio u vodu i preplivao. Tako da jako zanimljiva šetnja. Obožavam ovakve aktivnosti, znači gde mora da se malo i razmišlja kuda da se prođe, kako da se odabere ruta i naravno taj deo fizičke aktivnosti koji je jako zabavan. Sad sam malo gladan, nešto ću da klopam, poneo sam, nisam imao puno ni klope ni da ponesem, ali sam poneo nešto malo nekog hleba i euro krema, nešto slično euro kremu što sam našao ovde, neka lažna Nutella, koja je najbolji deal koji sam mogao da nađemo ovde u Kolumbiji za sad. To je nekih skoro $2, ali manje od $2 za jednu teglicu od 350 grama. Jako je dobro, jako ukusno. I tako, prošetat ću, izaći ću, ovde ova plaža je pristupačna, znači izaći ću gore na put i nastavit ću dalje putem. Može da se nastavi, ja mislim, i dalje stenama, ali hoću malo da ubrzam da mi ne ode ceo dan na šetnju po stenama. Vidjet ću, možda ću se vratiti ovim putem koji preko stena, pa ću onda opet izaći gore ili ne znam ni ja. Vidjet ću već u kom sam fazonu. Eto, ovako izgleda jedna plažica, nema puno ljudi na njoj, ali plaža na kojoj idem sad trebalo bi da su, mislim i vikend je i jesmo na izlasku iz one najjače sezone, ali i dalje bi trebalo da ima ljudi. Nadam se u stvari da ih nema, što se mene tiče, ne trebaju mi, ali eto, vidjet ćemo. Spreman sam i na to. Dakle, evo, odlazim polako sa ovog vidikovca, zadržao sam se bukvalno 2 minuta, znači prepuno je turista i u stvari ovih preprodavaca, ovih drangulija, tako da nije to baš ambijent za mene. Nastavljamo dalje, Tabanga je tamo. Kao što vidite, nije baš toliko malo mesto kao što sam ja mislio. Ja stalno imam u glavi da su to neka mala mesta, da su to neka sela, valjda. Što je babi milo, to je se i snilo. Ja stalno zamišljam neka mala mesta, a u stvari sva ova popularna mesta su u stvari već popularna zbog toga što su posećena, otkud znam. Tako da nije baš malo selo u pitanju, ali dobro, manje svakako od Santa Marte. Tako da proći ću tu glavnom plažom, naravno brčnut ću se na plaži, ali onda nastavljam do jedne plaže koja je još udaljenija. Mislim da se zove Playa Negra, iza jednog brda, tako da tu ću prošetati, tu ću vidjeti nekoliko vidikovaca i tako. Ovaj deo je sad, ima nekih kilometar do sela, to je ovaj deo što ću ja preći asfaltom. Jeste malo smaranje, ali bez veze mi je sad i da hvatam bus za taj 1 kilometar, znači za 10 minuta ću biti tamo.
Eto, javljam se kasnije. Ovo je Taganga. Plaža, kao što vidite, nije baš za kupanje. Plaža nije baš za kupanje, ali ja sam se uputio na drugu plažu, odnosno obići ću drugu i treću plažu ovdje koje se nalaze u blizini, gdje nadam se nema toliko čamaca. Ovo je jedna jako lepa staza koja vodi do tamo, vidite. Tako da nadam se da će me prijatno iznenaditi. Lepo je, mislim, tipičan ono, ja malo kenjam, ja sam malo uvijek za neku divljinu, za nešto bez ljudi, ali ne može, mislim, lepa mesta su uvijek posjećene, nema tu šta. Ruta de la Felicitat, da, evo. Upusti se u avanturu, budi srećan, uživaj, putuj, to su poruke koje se ovdje nailaze. Ja sam došao zapravo skroz odande, obalom verovatno do one tamo plažice, i onda sam se popeo gore na put, prošao putem skroz do Tagange i sišao do sela. Sad sam krenuo nazad, sad sam krenuo na sljedeću plažu, mislim da je to nekih ne više od kilometar šetnje. Evo, imate ovdje poruku da se đubre ne baca, ali upravo ispod ovog drveta se nalazi mala deponija đubreta. To je veliki problem ovdje, đubre na sve strane. Malo pre sam vidio, znači, lika sa motora kako opušteno je zafrljačio plastičnu flašicu nasred puta, tako da, nažalost, to je problem u Kolumbiji i dalje.